vikend jutro jednom divnom temom. Gospodin Branko Antić iz humanitarne organizacije Srpska Solidarnost reći će nam kako su došli na ideju da deca sa Kosova po prvi put napuštaju srpske enklave i odlaze na more. Neka su već otišla, neka će ići. Dobro jutro. I kako ste na kraju krajeva uspeli da organizujete sve to? Pa, znate kako, već 6. godina, već ovo 7. godina kako smo po Kosovu i Metohiji, našoj južnoj pokrajini, u raznoraznim akcijama učestvovali smo, pravili smo raznorazne akcije, preko 100 akcija iza nas, koje smo sproveli na Kosovu i Metohiju. Kosovo i Metohiji, 90% od njih je usmerena ka deci. I vidjeli smo tako da mnoga deca nisu izašli iz enklava, čak ni da odu do centralne Srbije ili tako nešto. I došli smo na tu ideju i onda zajedno sa našim prijateljima iz Crne Gore, to je nevladino udruženje Stupovi, Crna Gora i Kancelarijom za Kosovo i Metohiju, organizujemo ovaj humanitarni projekat Kosovo je srce naših srca, gde decu iz enklava naših vodimo na jedno 7-dnevno putovanje, odmor, uživanje na crnogorskom primorju, našu bratsku Crnu Goru, ovog puta u Sutomoru. Tako da smo u junu organizovali 2 ture dece koji su boravili dole, 100-ak dece je boravilo iz okoline Peći, Goraždevca, Kline, Novog Brda, okolina Gnjilana. Tako da i sad planiramo isto za septembar, ako Bog da, ako skupimo sredstva koje nam nedostaju za to, da još 100 dece, od kojih su pola osnovci, a pola su studenti koji studiraju na Prištinskom univerzitetu koji je izmešten u Kosovsku Mitrovici. Isto i oni čak vreme svog studiranja, to su već malte neoformljeni ljudi, 85% njih nikad nije bilo na moru. A recite mi, molim, kako su reagovala deca koja nikada nisu izašla iz enklave kada su čuli da postoji mogućnost da odu na more? Pa znate kako, to ne može da se prepriča, to mora da se doživi. To su razna pitanja bila. Bilo je i strahova jer oni su vidjeli veliko plavetnilo more, veliku vodu. Do sada su možda vidjeli neki bazen ili tu rečicu, neku koja protiče kroz njihovo mesto, jer oni su sesređeni većinom na druženje sa svojim vršnjacima iz svojih osnovnih škola gde idu. A sad su se družili to i sa drugom decom sa Kosova i Metohije, pa sa decom iz Crne Gore. Mogli su slobodno da šetaju, da pričaju srpski jezik, da ih niko ne vuče za rukav, da pričaju tiše i ostalo. Znači, osjetili su tu neku vrstu slobode. Nisu li ti mališani uplašeni? Pa, to su deca, sad ovog puta bilo između 3. i 7. razreda, znači to je valjda nekih 9 godina do 13 godina. Ta deca u neku ruku i ne znaju za strahom. Mi ih zovemo naši mali heroji iz Kosova i Metohije, jer su oni istinski junaci, naši zajedno sa svojim roditeljima, jer su rešili da ostanu i opstanu na svojim vekovnim ognjištima, a nama je, mislim, zadatak svima nama, ne samo mi koji se bavimo tim humanitarnim radom, da im pomognemo u tome svako na svoj način. Eto, moto naše organizacije, naše malo nekom mnogom, tako da svako može da nađe sebe, da pomogne. Nismo mi jedina organizacija, ima još organizacija da se priključi, a pogotovo da se posećuje Kosovo i Metohija. Spomenuli ste nevladinu organizaciju iz Crne Gore koja je u saradnji sa vama ovo uradila. Kako se zove ta? To je nevladino udruženje Stupovi iz Crne Gore. Oni imaju svoje podgrupe i grupe po celoj Crnoj Gori. Zahvaljujući njima, kažem, bez njih to ne bi uspjelo. Oni su toliko prijatno i toliko velikodušno primili tu decu. Obezbedili su besplatni smeštaj dole, obezbedili su vožnje brodovima, izlete u Stari Bar, tako da bez njih to ne bi ništa uspjelo. Kancelarija za Kosovo i Metohiju, Vlada Republike Srbije nam je pomogla sa dokumentima koje je obezbedila besplatno za decu, pasoše, jer su morali da imaju pasoše, i besplatnim prevozom. A mi smo se potrudili da uz naše članove, donatore, društveno odgovorne kompanije, da obezbedimo novac koji je potreban za ishranu dece. Tako da evo, i ovu priliku koristim ko želi da nam se pridruži, jer nam fali još pola sredstava za ovu decu, da ih ne izneverimo u septembru, da i njih 100 ode opet na more. Imate novca za 50, je li tako? Trebalo bi još novca za još 50. Pa, znate kako, pošto je sad ova ekipa, što kažem, naših čuvara s Kosova i Metohije, ima ih 100, od toga je 70% studenta, 30% je osnovaca, pa nam je malo podiglo to, jer ipak su studenti oformljeni ljudi što se tiče, tu treba 3 obroka, užina, sladoled i sve ostalo, tako da nam treba oko 1.050.000 dinara za taj projekat. Do sad smo uspeli da sakupimo nekih 500.000, 480.000, Tako da, evo, pozivam sve koji žele da nas se priključe, mogu naći na našem sajtu www.srpskasolidarnost.com i društvenim mrežama, Instagram, Facebook, Twitter, kako mogu da pomognu ovu akciju. Kako su dočekana deca u Crnoj Gori? Pa, eto, malo je vremena da to sve prikažemo, pokažemo i da kažemo, dočekani su prvo u Beranama, u Đurđevim Stupovima. Prvo su tu imali doček, dobrodošlicu tu, onda su... Gde god su se pojavljivali, svi su pridavali veliku pažnju njima. Znači, svi su izlazili susret od tih vlasnika restorana. Znači, krajnje prijateljski. Ne, krajnje prijateljski. Ne bih dočekala rodbina tako. I njih i nas. Zajedno. Znači, nas je bilo dvoje iz organizacije i ovo ostalo su bili deca, pratioci, imali su pedijatra. Tako da je sve bilo obezbeđeno. Znači, ono, stvarno je bilo... I hajde da još jednom izreklamiramo za sam kraj www.srpskasolidarnost.com, Facebook stranica Srpska Solidarnost, Instagram Srpska Solidarnost, Twitter Srpska Solidarnost. Tako, ko želi da pomogne, to je u saradnji, kažem, sa Novo Stupovima iz Crne Gore. Fali još samo malo novca. Pa eto, prilike fali negde oko 4.500 evra da bi završili, da bi zaokružili tu celu priču, pa da i ovih 100 dece ode na crnogorsko primorje i na letovanje. Tako je, poštovani gledaoci, humanitarna organizacija Srpska Solidarnost, možete ih naći na društvenim mrežama, možete ih posetiti na njihovom sajtu i hajde da se svi zajedno potrudimo da još 100 ljudi sa Kosova i Metohije ode na more. Neću reći samo deca, s obzirom na to da su među njima i studenti, ali nije to puno veliki novac za sve nas. Mislim da možemo da to obezbedimo. Hvala vam najljepše, gospodin Branko Antić ispred organizacije, humanitarna organizacija Srpska Solidarnost. Bio je sa nama ovoga jutra. Guto, ono što čemu se ti najviše raduješ sledi, a to je odjava. To je sledeći vikend. To je odjava. Hvala ti na divnom druženju. Hvala i tebi. Poštovani gledalci, hvala vama što ste nas pratili. Naravno, pratite nas i sljedećeg vikenda, petak i 55. Mi zakazujemo druženje. Do tad gledajte sve naše sjajne emisije na kanalu Happy Televizije. Sledi Prelo, prijetno i doviđenje.